ne znam, ima jedan sjajan savet koji se kaže ljudima, ako već odlazite negde, ne treba život da vam bude za nijansu bolje nego ovde, treba da vam bude desetostruko bolje. Tako da ja imam razumevanja za ljude koji hoće tamo da zaista ostvare čuda. Na kraju krajeva i Nikola Tesla je otišao sa naših prostora u Ameriku da bi se ostvario i u tom trenutku da je ostao verovatno u našim krajima, verovatno bi tapkao mesto, ali, ali on nikada nije zaboravio odakle, nikada nije zaboravio svoje poreklo i uvek je činio sve što je svoje moći da promoviše naš narod, tako da s jedne strane nisu svi Nikole Tesle, a s druge strane, ako već ljudi odlaze, neka čine sve što mogu u državama gde su otišli da budu stvarno ambasadori svog naroda i svoje zemlje. Ali idealna opcija bi svakako bila da odu, da steknu neko iskustvo za nje i da se vrate u zemlju i da gradimo jedan sistem po meri čoveka, po meri naših građana. To što se tiče udžbenika je jedna vrlo poražavajuća situacija, jer 70% tržišta u Srbiji drži nemački izdavač Klet, koji drži kompanije Klet, Novi Logos i Freska, dakle oni se predstavljaju pod različitim imenima, ali sve je to Klet, manje više. 15% tržišta drži hrvatski Bigs, otprilike govorim, i to znači da 85% tržišta drže nemačke i hrvatske kompanije. Evo, nedavno je objavljen jedan dokument u kojem se vidi da nemački Klet svoje udžbenike štampa u Bugarskoj. Znači, to su nemački i hrvatski izdavači, jedan od njih štampa svoje udžbenike u Bugarskoj, to posle prodaju u Srbiji po paprenim cenama, to ne košta toliko koliko se prodaje. Dakle, na ovom dokumentu čini mi se da je pisalo da je 1 evro po stranici, a posle se te udžbenici prodaju kao da je 10 evra po stranici. Znamo da ima raznih malverzacija u izboru udžbenika, znamo da mnogi od tih izdavača deli razne poklone nastavnicima, od finansijskih do, ne znam, rakije, kafe, kišobrana, mislim, to malo onako smešno gotovo deluje kada se vidi da postoji nešto što se zove kletovača. Da Klet je napravio rakiju, ima slika toga, mislim, boca onako sve dele rakiju nastavnicima, da izaberu njihove udžbenike, suštinski to je primarni cilj svega toga. I to se sve dešava pod zaštitom države. Dakle, sam, kao što sam pominjao, predsednik govori da strane vlade vrše pritisak da se drži monopol i oni taj monopol imaju.